Kažu, ko u čuda veruje, taj čuda stvara. Jedno čudo se desilo i našoj sugrađanki, sada već glumici Danici Stanković. Ona je upravo ovog jutra i moja gošća. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Danice, evo ja sam najavila, rekla sam ko u čuda veruje, taj čuda stvara. Upravo je. Zbog jednog lepog povoda. Naime, ti si diplomirala nedavno. Da. Kraj maja je za tebe bio čudesan. Predstava Čudo u Šarganu. Da čujemo kako je bilo na predstavi i kako si ti zadovoljna. I pre svega sve čestitke. Hvala. Pa čudesne su za mene bile sve 4 godine. Nekako od samog početka malo po malo gradila sam i ostvarujem polako svoj cilj. To je bio najveći san za mene. Prvo da upišem taj fakultet, da se izborim i sa sobom i sa roditeljima koji prvo nisu bili za to. Pa onda borbe sa samom sobom, da li sam ja za to, da li stvarno hoću to. Jesam za to i želim da se bavim time i eto, stigla sam na 4. godini, u roku sam sve završila, diplomirala sa 10-kom, diplomska predstava Čudo u Šarganu, igrala sam Cmilju i to je prošlo dobro. Sada ćemo upravo da vidimo i slike sa predstave, pošto je sve ovako malo i transparentno, svakako ti ćeš reći ko je autor fotografije, to je sa tvog profila, evo ih fotografije, tu si sa koleginicom. Da. Da, inače ja sam konobarica koja je iz Kremana kod Užica i ona je došla u Beograd i ona želi da se uda. Da se uda i to je to. Samo da se uda, da se skući. Eto, ona mašta kako hoće da ima tranzistor, vrlo je skromna. Zapravo to je svaka današnja devojka. Možda ja sad ne želim tranzistor, ali laptop ili slično, DVD, nešto. Ovo je bilo u Domu kulture u Studentskom gradu, ali tako u Beogradu? U Beogradu smo imali premijeru. Svake godine imamo ispite u Beogradu, zato što u Kosovskoj Mitrovici nema pozorišta i onda moramo da se selimo u Beograd. To je fakultet iz Kosovske Mitrovice. To je Prištinski univerzitet sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici, da. Evo ga, poklon. Kakve su tvoje impresije bile tada? Mislim, dosta ljudi je bilo i u publici. Jeste, puna sala je bila. Jer imate neke treme? Znate kako, ja imam tremu kad nešto ne spremim dobro. I kad nisam sigurna u sebe, onda imam tremu i onda mi se ne izlazi uopšte. Ali to je retko bilo za sada. Uglavnom, pošto je ispit, dajemo sve od sebe, a ovog puta stvarno sam bila zadovoljna. Često si na relaciji Pirot, Kosovska Mitrovica. Slika koja je mene definitivno onako razdrmala i naježila jeste iz kulturnog centra Aquarius. Da. To je performans Impuls. Da čujemo nešto o tome. Bila sam tada u Kosovskoj Mitrovici i zajedno sa mojom kolegnicom Galom Šalipur i sa još jednom kolegnicom sa klase Lea Jeftić. Kao šta ćemo da radimo, da ne sedimo kući, pošto dole kad smo u Mitrovici nemamo mnogo obaveza i predavanja. Tek kad dođemo u Beograd, nas čekaju probe. Hajmo da radimo nešto i da sa tom predstavom gostujemo, prosto da budemo u ovom poslu, je važno da si stalno u tome. I onda smo spremile taj performans, sve kroz scenski pokret o ženama. Performans o ženama, u stvari koliko žena skriva svoje potrebe i tu neku seksualnost samo zato što je žena i onda, a muškarac može. E sad, mi ne možemo, zato ćuti, žena si, ne možeš, ne smeš, u stvari možemo i smemo. Danas je 21. vek i može se sve. I eto, ja sam glumila 8 različitih likova. Ovdje sam monahinja na ovoj prethodnoj slici. Glumim pevačicu, monahinju, učiteljicu i tako 8 raznih likova. Koji je lik tebi bio najupečatljiviji od tih 8? Meni je zaista ova slika, ja sam rekla malo prije režije, rekla sam to, moram vas pustiti mi ovu sliku. Hvala. Zaista i na Facebooku sam vidjela i dosta komentara i zaista kako si ti doživjela taj lik? Mi imamo reakciju sa publikom, kontakt sa publikom. I ovdje kad sam monahinja, ja se kao prekrstim i poljubim kog ko bude tu za stolom u čelo. On je kao ikona. Publika je vrlo to doživi burno. Kad sam pevačica, onda igram za onim stolom. Kad sam šalteruša, onda udaram neke pečate i popijem neki sok od publike. Tako da je vrlo zanimljivo. Planiram, eto mogu da pitam
neki možda kafić, ne znam koji je zahvalan, recimo kutak naš, pošto on ima one stolove ispred, da dovedem ja moje kolegnice i da to odigramo ovdje. Odlično. Danice, da li glumiš i u privatnom životu? To je najčešće pitanje koje se postavlja. Ne. Mislim, kao svesno ne, ali sad možda ta profesionalna deformacija ako se... Svako od nas ima to nešto što i iz posla uvede u privatno, ali i privatno u posao. Šta ti je bilo najteže od kako si počela da se baviš glumom? Akcenti. Akcenti na prvoj godini i te predrasude kao kako ćeš ti iz Pirota da savladaš sve to. I onda sam se ja uinatila i dokazala da mogu, to jest može svako. I valjda zato što sam krenula od nule, meni je bilo lakše. Nisam imala nikakvo predznanje u akcentima, ništa nisam znala. Dugosilazni, kratkosilazni, kad sam, šta je to? Ja kad sam prvi čas dikcije, ja kažem, ja sam Danica. A profesorka kaže, nisi ti Danica. Rekao, kako se onda zovem? Kaže, Danica. Rekao, meni to isto. I malo po malo, eto, savladala sam. Akcenti. Danice. Da. Malo pre si na početku pomenula podršku, to jest da roditelji su bili malo sumnjičavi oko toga da li treba gluma ili ne. Također na Facebooku vidim slike sa mamom, to je zaista sreća. Koliko su oni važni u tvom životu i ko je sve bio tu da kaže bit će to dobro, samo sledi sebe, ili neko ko je rekao možda nećeš ti to moći pa si ti iz inata nešto možda uradila? Porodica je sada najviše uz mene, naravno. Pre upisa, ali nisu oni samo sumnjali da li će da me prime i to. Nisu verovali u mene, nego u taj sistem. Mislili da je sve to preko veze. Kao što sam i ja možda mislila, ali su bile vaspitačice u domu, u Niškom domu, pošto sam ja završila medicinsku školu i živjela sam u Niškom domu. One su nekako valjda prepoznale to nešto u meni i govorile su mi da krenem na dramske sekcije. Išla sam, kao zašto ne upišeš glumu. Meni je sve to bilo na nivou mašte, stvarno. Nisam ni znala da postoji fakultet dramske umjetnosti pre 7-8 godina. Zaista nisam znala. Nije upoznao. Prosto bilo to predmet interesovanja, da, htjela medicine. Sam medicina, medicina i to je bilo to. Ili hemija, tako to sam željela, laborant, hemičar da budem, to me interesovalo. I upoznala sam jednu glumicu, Evgeniju Stanković iz Narodnog pozorišta iz Niša i ona mi je savjetovala me da upišem glumu. Ja sam nju poslušala, rekla sam roditeljima, eto oni, zašto ne medicina... Nekako svi su me vidjeli kao onom belom mantilu, ali ja to nisam tako sebe vidjela. I upala sam iz prvog puta, nekako su mi se sve kockice složile. I upala verovala sam, si u sebe što je najvažnije. Jesam, verovala sam, bila jedna komšinica Ljubica, ovom prilikom moram da je pozdravim, Ljubica Golubović, ona je baš verovala u mene i ona mi je bila tada najveća podrška. A sada da nije mami i tata, ja ne bi mrdnula dalje iz Pirota stvarno. Svaka čast. Evo kada smo već kod Pirota, kako si zadovoljna radom u Pirotskom pozorištu? Znamo da u svakom kolektivu ima i onog dobrog i onog lošeg, ali ajde da kažemo po čemu je to Pirotsko pozorište karakteristično. Ti si godinu dana ovdje, nema ni cijela godina, tako? Kako si zadovoljna sistemom na koji funkcioniše Pirotsko pozorište? Valjda se razlikuje po toj nekoj energiji. Kao da je jedna porodica, valjda zato što je malo ljudi, najmanji ansambal u Srbiji, samo 7 ljudi je zaposleno. I valjda zbog toga, i čini mi se da ovdje nema ljubomore i sujete. Ima samo 3 žene i 4 muškarca i ja sam vrlo lepo radila sa njima, oni mi prenose tu neku energiju. I da li zbog mentaliteta pirotskog i kad sam tamo, kao da sam kući, stvarno se tako osjećam. Tvoji planovi za budućnost su... Sad tražim tekst za master, pa planiram da možda i uzmem nekog glumca iz Narodnog pozorišta iz Pirota da mi pomogne da radim sa njim, možda neku duo dramu i ako bude dobra predstava, da ta predstava ostane na
repertoaru u našem pozorištu. Da bude premijera ovde i voljela bih da radim u Pirotskom pozorištu. Evo, nadamo se da su čuli zvaničnici. Svi oni koji treba da čuju. Danice, što se mene tiče, ja ti želim, kao što ti je poželjala jedna drugarica na Facebooku, da nikad nemaš vremena i da igraš. Hvala vam puno. Ovo mi stvarno znači i nadam se da ćemo sarađivati i dalje. Hvala još jednom. Hvala vama.